Ma ljudi koji, svi gledate novi video na ovom kanalu, a sam se razmakao, sine. Danas pričamo malo o tipovima profesora u školi. Znači, tipovima profesora koji postoje u apsolutno svakoj školi. Slično neki video već imam na kanalu, ali koga briga, snijemo ga već sad u nekom novom fazonu, a sam se prosrao. Ali dobro, pričamo odmah na prvi tip, da se ne bi još više u kanalu. Prvi tip profesora su vastuke, znači to su oni profesori koji dođu na čas i niko apsolutno ni ne primeti da su na času. Znači, svi se isto ponašaju da li oni bili tu, da li ne bili. Da možda se kaže ne bili, a? Sve od svemu da se ne lažemo, ti profesori su uvijek cool, nego smo mi previše zli svi. Znači i onda iskorišćavamo to što su oni previše dobri. Baš smo govna. Zdravo, deco! Deco, zdravo, ja došla! Došla je malo astronauke da vam držim ja! Ja stigla sam! Evo me! Tiše, deco, tiše! Ja mi se činilo da najprej sam obrdeo kruvu doživljavajući Dori, dori, oni, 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 fini, fini, bolji. Dok su druga kod njega koji su mogli da se vide, a ti su mogli da se vide, su svi juče videli, ali su svi juče prekoći i opet videli. Ma nema šanci s kebrom da stignem, ali ne mogu, ovdje se do pola sedam, brate, posle mora do šljaka, mislim, ono, ma ne mogu, ne, ne, nema šanci, brate, ne. A daj, brate, Milica, okupaj se nekad, pa okupaj se, brate, smrdiš, mislim, ono, pogled nešto za kosa, liče pulična, bre, baš malo pa će sunce, kad ti sjede poraste. Uša, profesor, kajte, tiše, bre, pa tiše se tu, nisam tu, bre. Ti, kupi mi pomfrit posle, pomfrit mi kupi. Fujanje, šta si to buhla danas? Bilo to mi ne bi otišao ni u WC da pišem, jebote. Koliko košta to na tebi, 3 dinara? Pa nemoj da se brukamo, brate. Šta vam je bre, deco danas, šta ste povodili bre? Pa smirate se, ušla sam ja. Pa treba da učimo. Ovo ja, idem ja sam. Sad ću da odim, sad ću da izađem. Evo, izlazim. A šta mi imamo sad? Koji čas? Za razliku od ovih profesora, tu su oni kod kojih ne sme mušica da se čuje. Znači oni od kako čujemo da kroz hodnik idu, nema, svi smo na mestima, svi ovako, znači kao kipovi neki, kao vojnici, ne znam, ja vojnici, ja niša niša u vojsku. Ha! Niša niša. Ne do boli da se na času čuje nešto da se drmne, znači, odmah ideš napolje. Tako da uvijek je potrebna posebna psihička i fizička priprema za ovaj čas. Šta mi je pa natim ovoliko rukama, bre, ovo mi ide, ooo. Tiše, tiše, evo ga, ide smo u kuštorica. Sljedeći su opušteni profesori. Oni su u fazonu, ne možete niko njih da budete ono kao nemjerni i tako to. Ali su oni, znaju kako neko da vam drže pažnju, nešto u fazonu pričaju, sve samo ne pričaju što bi trebalo da pričaju. Onda je vama to i zanimljivo. Pričamo o nekim slavama, svadbama, ne znam, krštenjima i tako to. Istina je da iz njihovog predmeta ništa baš nešto mnogo ne naučimo, ali svima nam je taj čas nešto kao u fazonu zanimljiv, jer čekamo da čujemo neku novu priču tog profesora. Voliš rakiju, a? Voliš rakiju, koju voliš, a? A ne, ne, jaj, ne, mislim, rakija, što se tiče rakija, to je alkoholno piće koje se, ali, a ne, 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 ja, a ne, profesorka, mogu ja da odgovaram? Pusti me, bre, sad se odgovaranje, bre, za stvarno mi zvira snagu, sad te pitam, bre, jo, majko moj, anđeli, okupite se, kuku mene, šta se napio tako, šta se napio, ako da će kenjaš, a? Ma lako ćemo zvati, nemoj se me zakinati ništa. Fuj, štreber, peglaću! Sad ćeš ti malo da ustaneš, ajde, gore, gore! Sad će tebe štreber da propita par pitanja! Sad ga lomi! Sljedeći tip profesora jesu profesorka engleskog, jer sad svaka profesorka engleskog logično liči jedna na drugu, ne znam zašto, ali to je ono kao pravilo svetsko. I šta je fora kod njih? Fora je što one sve tripuju da mi svi znamo engleski na istom nivou. Tipa, maks neki nivo. A mi, duduci, dve rečenice. Oh my god. You. How old are you? Šta me pitala? Šta me pitala? Ja. Znači rekao, a? How old are you?
Yes, yeah! Šta yes, yes? Oh my god. Znači šta yes, yes? Znaš ti što sam ti ja možda pitala? WTF, Uroše? Ja stvarno ne znaš što te pitala? Ja, recimo Teodora. Odakle si klošaru? Oh my gosh! Tiča! Peti tip, pokazao sam 10, ali koga briga, je profesor fizičkog. Znači svaka škola ga ima obavezno i on je brat u fazonu, ja dođem na posao, nikako ne otvaram dnevnik da vidim šta je ono kao po planu, programu i tako to, već uzem jednu loptu za fudbal, jednu loptu za odbojku i kao igrajte se, hajde igrajte se, igrajte se ne! Ja kad ne volim posao. Svi u vrstu, ajde, svi u vrstu! Milice, u tim patikama se i došlo u školu, idi pristojite me! Danas radimo kolutu napred, ste čuli? U napred! Profesore, ja sam Jagran, da samo kažem da ja ne znam da uradim kolutiću napred. Tišina, ne zanima me. Znači, kolutu napred, pa posle svestu. Svestu, znači šta je svesta? Pa to je dosadno. To je dosadno, a šta ti je zanimljivo, Instagram, a? Profesore, mogu ja na fuka? Ne mogu da vas slušam, ne znam, ajde, idi tamo uzmi loptu za fudbal, odbojku, košarku, što ćete. Miloše, nisi mi zadužen za lopte, ajde. Što se tiče ovog videa, ja sam vam danas sviđao i ukoliko jeste ne zaboravite da ostavite like i da me zaboravite na Instagramu Nikola Adam, da pišite mi dole u komentarima koji od ovih tipa profesora je vama omiljeni, podijelite video na Instagramu, podijelite video i na svim drugim društvenim mrežama, zapratite me na TikToku Nikola.Adamović. Ok, šta je ovo bilo? I sad pričajte neke ova dva ovdje videa, subscribe se na moj kanal, a mi se vidimo u narednom klipu, da, ne više vazduha, pozdrav.